Vladice, ima simbolike. Mi razgovaramo u kabinetu direktorke Miše Fregar, koja je u ovom trenutku u pogonu sa novim kupcem iz Turske. Vi ste pre neka dva sata doneli odluku o tome da od sutra radite izvesno vreme. Da čujemo o čemu se radi. Tako je, doneli smo odluku, znači ova reprezentativna sindikata, odbori sindikata su znači doneli odluku da se sutra vratimo na posao, da počnemo da radimo. I to bi bilo znači od 6 sati do 12, da bi nakon toga u 12 sati krenuli u protestnu šetnju. Ovim putem bih hteo znači da ponovo ponovim svima, celoj javnosti koji slušaju Plus Radio, da je ovo, mislimo, trenutno najbolje rešenje za sve nas radnike u fabrici. Ovim putem bi pokazali znači da je, želimo da radimo, a na drugoj strani bi znači pokušali znači da apelujemo tom šetnjom na sve alarmantne činioce koji mogu da pomognu u ovom trenutku u fabrici. Dok ste vi imali ove sastanke juče i danas, nekoliko kupaca je dolazilo, nekoliko kupaca se javljalo, sada je ovde novi kupac iz Turske. Dakle, ono što je najvažnije, treba raditi da kupci ne bi pobegli. Upravo tako, znači mi smo juče razgovarali sa jednim kupcem, pokušali znači i njemu da skrenemo pažnju da mi želimo da radimo, međutim on čovek, znači mi njega razumemo kao što i on nas razume, znači on gleda svoje interese. Tako da, evo, danas je došao novi kupac, to nas raduje, samo čekamo što hitnije rešenje našeg ministarstva.